I gde ste ljudi, Šima, kako je, evo nas, pod 100 godina, igramo Need for Speed, dakle, nastavljamo, samo malo se podsjetimo. I idemo dalje, za iste pare. Idemo, sad bi trebalo negde valjda u neku garažu. Sad ćemo da vidimo. Op. Zeznuli smo se. Nema nitra, ne da. To moramo da zaradimo. Bog te, kakva putanja. I ne više se pronađemo s ovim u garage. Stigli. Ne znam što je ovako zvuk. Slabi malo, probao sam da pojačam, ali isto je ostalo. Idemo, sine. Važi, šefe. E, da vidimo. Ok.
Your garage, dobro, bla bla bla. Performance. Air filter stock. Koliko mi imamo para? Ni ne vidim. Aha, 4,5 hiljada. Molim. Hoću za mame i dupe jaja da jedeš? Neću sad. Fuel system, dobro. Nema se para. Bog ti šta sve ovde ima, gume. Kočnice, par nema više, para. Ajde vidimo što ovaj kaže. Dobro, idemo dalje, ovo su neki likovi došli. Tu ne znam ni ja što. Što bre neće, map. Ne, kontam ovo. To je sjajno. Morat ću da uvežbam ovo skretanje, pošto ne ide baš. Op, tuda? Ne, da, vuda. Malo suprotan smer, ali nema veze.
Ovo čače više da nađemo. Moram da se okrenem da bi... Ok, page down. Idemo da probamo. Ne gledamo u mapu, gledam sa strane. Ovi se valjda trka sa mnom, a nema ga nigde. Istu grešku sam napravio, dva put, ne valja. Ja ga tu sam već blizu. Idemo. Evo. Idemo da je spasimo.
Dobro, idemo da se nađemo sa ovom Amy. Idemo šta je treba. Ovi ludaci samo se voze i ovi iz... Kako se zove... Preko interneta što igraju. Samo mi upadaju. Ajde da vidimo Sprint Race. Idemo, ajmo, gas. Džava kada imaju mašinčine pa me stižu čoveče, ja držim pun gas, ali na ništa. Sad kad bih imao nitro, samo bih ovo duvao. To svi ne. Mora malo i tako bezobrazno da se igra. Joga, sine, pobedili smo. Dobro, mislim da bi to bilo to ljudi za ovu epizodu, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro.